čestitke za film, hvala za film. Možda da mi počnemo. Svojim filmovima uvijek prećeš neke granice takve i onakve u takvim i onakvim kontekstima, ali ovaj put čak si stvarno geografski prešao granice. Kako to da si došao u Austriju snimat film? Pa, taj dolazak je zapravo bio posle našeg filma koji smo radili na Balkanskoj ruti. On se zvao Destinacija Srbistan i razume se i mene je zanimalo, a uopšte mislim da svi mi koji smo bili svedoci kada su granice bile otvorene i ovde u Sloveniji i u Hrvatskoj, kada su milioni ljudi bili primani u Evropu, mi se pitamo prvo kako su se oni ne samo tamo snašli i kako su bili dočekani i kako oni sad uspevaju da na izvestan način taj svoj identitet inoviraju i u pogledu načina života i u pogledu jezika i razume se u situaciji su drugčiji nego kad su prolazili i nisu u stvari bili identifikovani. Sad su tamo morali da se prijave policiji, da budu provereni i za mene je zaista bio veliki izazov ta mogućnost da posmatramo zapravo jedan veliki deo te migrantske populacije koji nije prisutan u medijima, koji nije prisutan na ekranima, jer na ekranima još uvek mi imamo vrlo jednostrane vesti o tome šta se među tom populacijom dešava. Znači, pre svega da tu ima mnogo i, razume se, očaja i mnogo tragičnih frustracija i mnogo nesreća i mnogo mrtvih i mnogo ranjenih i tako dalje, ali da li ima neko ko je preživeo, da li ima neko ko će na izvestan način da ostvari taj svoj san, da se uklopi u Evropu s jedne strane, a s druge strane i da popuni tu prazninu zbog koje su granice bile otvorene, a to je ta praznina u radnoj snazi u Evropi. Znači, ja nisam tu ništa išao mnogo unapred, ja sam zapravo sledio ono što se dešava, samo što ljudi nad tim još uvek imaju na neki način okretanje glave i zatvorene oči. Sad, srećna okolnost je bila da produkcija Nanuk film je bila zainteresovana da to inicira i eto, mi smo napravili ovo što ste videli uz veliku pomoć kolega iz Slovenije, razume se, iz Hrvatske i Srbije, kao manjinski koproducenata, ali ja bih rekao najveći kreativni doprinos i neko pulsiranje života koji mi ovde osjećamo, to su ti ljudi, ti učesnici koje sam ja sreo i zapravo sa svojom ekipom učio od njih o njihovom životu i učio nešto što je nama zapravo u ovom celom migrantskom talasu nepomenuto, a to je da u njihovom identitetu ima jedan element i njihovog osjećanja dostojanstva i njihovog osjećanja tradicije i njihovog osjećanja da oni ne dolaze iz pustinja i iz nekih pećinskih dubina, nego da pripadaju takođe nekim civilizacijama koje su često po nekoliko tisuća godina starije nego što je evropska civilizacija. I da oni pripadaju takođe nekim kulturama koje su pune i poezije, i mita, i religije, i predanja u jednom kraju sveta gde je civilizacija nastala, je li tako? A to je današnji Iran, današnji Irak, Afganistan, pa i Sirija. To je bio jedan element koji je zaista meni bio fascinantan, jer se on na izvestan način, kad smo počeli sa njima bliže da sarađujemo, on se osetio i u toj njihovoj
kreativnosti, a i u funkcionisanju mozga. Ja nikad pred sobom nisam imao, jer oni u stvari nisu dokumentarno snimani. Oni su pričali sve te priče, ja sam beležio, a onda su mi rekli nećemo dokumentarno da snimamo, nego daj nama sad te uloge na temu koje te zanimaju. Ja kažem, zanimaju me dve stvari. Prvo, autoritarnost starije generacije i taj sukob zbog toga što vi dolazite iz kultura koje su očigledno jednostavno pod velikim kontrolama starijih muškaraca, očeva i tako dalje. I taj konflikt mladih i starih, to mi je jedna tema zanimljiva i druga tema je položaj žene, položaj tih žena koji osjećaju sad prvi put da imaju neki prostor slobode kao i ti mladi koji osjećaju. I, dakle, ja sam to slušao, zapisio sam, mnogi od njih govore nemački, neki od njih i engleski, i onda sam od toga pravio dijaloge i razume se, pravio sam, kao što se to obično radi, pripremljene te sekvence koje ćemo raditi svakog dana. Jedino što je za mene i za ekipu, znači za snimatelje tonca, bilo ogromno iznenađenje, kad smo mi mislili, dobro, sad smo pred jednim gotovo nemogućim zadatkom. Imaćemo sad glumce ispred sebe, ja sam im pročitao tekst na nemačkom, prevodioci su preveli na dari, na farsi ili na arapski, oni će sada glume, ali mi te jezike ne razumemo, kako ćemo mi da delimo to u kadrove. Ali šta nas je onda fasciniralo već drugi dan? Oni neverovatno su uspevali da memorišu po 2-3 minuta teksta. Tako da kad su Austrijanci rekli, ova sekvenca koju sad ti njima čitaš, radit ćemo ih 5 dana. Radit ćemo je 5 dana, morat ćemo podeliti u kadrove i tako da je, a i ne znamo kako da podelimo, ne znam gde je početak. Međutim, oni su krenuli da govore te sve stvari tako u dugim tiradama, da apsolutno pogode svaki onaj emotivni valer kojim sam im ja izgovarao, jer to nisu deda i unuk, apsolutno ne, to su glumci koji su izabrani. Ovaj što igra dedu, kad sam ga ja pitao, hoćete da igrate sad te starije koji se koji hoće da kontrolišu mladi, on kaže hoću, a rekao šta ste vi po zanimanju, kaže ja sam džiu-džica učitelj. Ja sam džiu-džica učitelj, ja sam mislio kad smo video poziv na film da ćete vi mene sad zvati da ja to nešto... Ne, rekao, evo sam... I on kaže da, hoću, to mi je interesantno. I dakle, on pamti sad te sve tekstovi, ta objašnjenja. Ovaj mladić, on nema dedu, on je došao sam, ne znam, onaj jedan nema sestru i brata i tako. Tako da su bili fascinantni i onda smo jednostavno snimatelji i ja rekli, jedini način koji mi možemo da odaberemo da će funkcionisati, radimo iranski film. Znači, dugi kadrovi, statični kadrovi, a učesnici neka se u tim kadrovima kreću. Mislim, dobro, svaki film u stvari ima neku svoju metodologiju i neki način kako se on odgonetne. Mogoče kakšno vprašanje iz publike, kakšna misel? A kako onda proces ide? Koliko vremena ste se pripremali, koliko snimali? Pa dobro, svaki film, dakle, to je dugometražni film je jedan komplikovan posao, otprilike kao da gradite jednu kuću. Ne možete sami, morate imati oko sebe ljude koji će vam pomoći ispred sebe. Tako da to proces. Sad, mi smo, mislim, praktično razgovarali jedno 10 dana kada sam se ja pre svega informisao o čemu se tu radi i kakvi su tu ljudi. Onda smo pozvali preko interneta ko hoće da učestvuje u jednom filmu o tome kako se migranti prilagođavaju novim uslovima života. Javilo se njih jedno 60-70. To je u Austriji sve dosta dobro organizovano, pošto i kulturni centri im daju 1 ili 2 dana nedeljno da oni imaju pesme, folklor, muziku, tako da jednostavno su se prijavili ljudi, pravili smo probno snimanje. I ja sam rekao, daj da počnemo snimamo, ovde imamo fantastičnih ljudi, vidim da su talentovani, vidimo neke priče, daj počnemo snimamo odmah, tako da smo, recimo, već možda 15. 16. dan od mog
odlaska na pripreme počeli da snimamo, ali je proces, nije sniman kao ovi profesionalni filmovi gde vi imate glumce na raspoloženju. Pre svega, oni su svi zauzeti raznim obavezama, već su neki počeli da rade. Ako ne radi, oni idu na časove jezika, oni idu na časove usavršavanja zanata, kojima hoće da se bave, ako neko kaže ja sam frizer, onda on u tamošnjem austrijskom sistemu dobije i mogućnost da ode u jednu frizersku radnju i radi 3 nedelje da savlada standarde frizura austrijskih i brkova austrijskih. Ili ko je kuhar, on dobije takođe mogućnost da ode u neki restoran, pa tamo da nauči bečke šnisle da se prave. Znači, oni su zauzeti. Tako da smo se mi sa njima dogovarali, dobro, ajde da vidimo, sad za ovu sekvencu nam treba 4, za ovu sekvencu 5, ne možemo danas, ne možemo sutra. On sam ja sedeo i čitao knjige 2-3 dana, znači ceo taj proces, imali smo otprilike 28 do 32 dana snimanja, ne znam, nisam sasvim siguran, ali u roku od možda 2,5 meseca. Ali, kažem, pošto su to toliko za mene bile zanimljive situacije, kreativni ljudi, to nije bio neki komplikovan proces. Ekipa, razume se, bila vrlo mala, niskobudžetski film, a onda, razume se, kad smo radili i tu jednu sekvencu u Sloveniji i tehničku obradu, postprodukciju u Sloveniji, tu smo imali isto fantastične majstore i prijatelje koji su nam pomogli, u Srbiji takođe. Tako da, jednom rečju, kad bi me pitali sad da li je sad to bilo nešto frustrirajuće, komplikovan rad, ne, kad ste se ljudima koji na neki način imaju duha i imaju talenat, to je prosto osvežavajuće, a ne frustrirajuće. A da li si isto glumce odabrao od ljudi s kojima si pričao, kao pisao scenarij na neki način, ili su to bili neki drugi ljudi? To je sve isti ekipa? Ne, ovakva je stvar bila. Razumije se, mi smo pričali, ja sam prvo sam uzeo kao asistentkinju jednu devojku koja je sudski tumač za te sporove, radne sporove sa migrantima i tako dalje. A moja stara prijateljica i ljubitelj filma, Jasmina se zvala, i onda smo mi prvo krenuli u te priče ko je zainteresovan da čujemo, pošto imaju i te razne klubove, kao što kažem, ko je zainteresovan s nama da komunicira, i tu, razume se, treba biti realan. Od recimo 100 ljudi zainteresovani za neku vrstu javnog nastupa, odnosno komunikacije preko ekrana, su možda svega 20-30 ljudi od 100. Zašto? Jer svi oni imaju razne svoje porodične komplikacije i drame fantastične. Znate, tu kad je jedan mladić, on još ima sigurno 4-5 braće koji su u Siriji ili u Afganistanu ili u Iraku, u raznoraznim okolnostima, neki u zatvoru, neki je možda u vojnoj jedinici, neki se skriva i tako dalje. Tako da mnogi ljudi jednostavno nisu spremni da javno prosto se identifikuju, a i u tim razgovorima su mi rekli nismo raspoloženi da učestvujemo u dokumentarnom filmu gde ćemo govoriti podatke iz naših biografija, zato što smo ovde, inače sa policijom imali i sa psiholozima, imali smo mnogo dugih razgovora i to je sve zapisano, i sad ako kod tebe u filmu kažemo nešto drugčije ili nas ti staviš neku drugu situaciju, možemo da imamo administrativnih problema, jer smo mi sada u procesu dobijanja tih boravaka i neki su već dobili. Najveći broj ovih ljudi koji su ovde, oni su već imali taj privremeni boravak koji obezbeđuje godinu dana, pa opet da se inovira, a neki su dobili i trajni boravak. Tako da sam ja onda rekao, dobro, onda nećete svako pričati svoje priče, nego evo vidi, ja sad ovde imam 30 zapisanih situacija
pa da vidimo, ja ću vam reći šta meni treba. Znači, meni treba 3-4 devojke koje se na neki način bore da odlučuju o svojim životima i o svojoj sudbini. Ja sam čuo neke priče na tu temu, ko od vas hoće tu da učestvuje, pa smo čuli sad ove probleme u familiji, pa smo čuli ove druge te situacije sa, je tako, zaista jednim događajem koji je meni bio prosto nadrealan, kad sam čuo da ima i tih starijih ljudi, očeva i deda, koji dolaze samo sa namerom da na neki način primoraju svoje potomke da se prilagode starim tim familijarnim običajima i zakonima i tako dalje. Imamo i tu situaciju koja mi je bila prosto nepoznata, onda mi oni kažu da, evo, ima nekoliko takvih stvari, pa su neki mladići i devojka pobegli, oni neće da se snimaju, pa su neki mladići i devojka imali konflikte sa familijom, ti neće da se snimaju i tako dalje. Onda smo rekli, evo, to je stvar koja će biti deo te naše jedne od priča, da vidimo ko u tome hoće da učestvuje. I onda su se javljali ljudi, javlja se 4-5 ljudi koji kažu, evo, ja bi igrao tog starijeg čoveka, ajde da napravimo probno snimanje, što znači sa kamerom mi im damo komade ovih dijaloga i sad vidimo koliko to autentično izvode, znači koliko prosto imaju glumačkog talenta, kao što svako od vas zna, glumački talent se usavršava na akademiji u školi, ali on u principu i da uđete u tu školu mora biti pokazan. Tako i sa ovim neprofesionalnim glumcima, jer tako, mnogi od njih prosto imaju taj talent, mada i ne nameravaju da idu na akademiju. Međutim, na primjer, jedan interesantan slučaj, kad sam pre 2 meseca bio u Beču, ovaj mladić koji igra glavnu ulogu, on je primljen na Bečku akademiju glume i on sad igra velike uloge na nemačkom jeziku. Znači, ja ga pitam, šta sad igraš? Kaže, igram Schillera, glavnu ulogu kod Schillera o razbojnicima. Znači, to je za mene jedan podatak koliko mediji zapravo ne govore, ne bih rekao istinu, nego ne govore jednu kompletnu sliku. Mediji kažu, svi ovi muslimani će nas pretvoriti, odnosno privući njihovoj religiji, a arapski jezik će nadvladati evropske jezike, a to je prosto apsurdno, jer jednostavno ja sam sreo bar jedno 100-200 ljudi koji tako frapantno dobro govore i nemački i engleski i koji su fantastično već prilagođeni. Ne radi se samo o jeziku, nego su prilagođeni uopšte toj komunikaciji kako komunicira jedan austrijski mlad čovek. A nisam pronašao ni jednog Austrijanca, a opet sam imao 200-300 prijatelja Austrijanca, da govori arapski. To sam pitao, rekao, ljudi, ko sad od vas govori arapski? Niko ne zna. A onda ima i veliki broj slučajeva, razume se, ljudi koji prelaze u hrišćanstvo, tih mladih ljudi, iz raznih stvari. Pre svega, hoće da se odvoje od familije, hoće da se odvoje od nekog straha da će biti ponovo uvučeni u te velike porodične klanove i tako dalje. Kaže, ne, ja sam se prekrstila, postala sam hrišćanka i hoću da živim jednostavno po tim običajima i normama i tako dalje, toga sam sretao. Jednom rečju, proces, znate, kažem vam, svaki proces pravljenja filmova nije jednostavan i sad ono što kad vi radite, razume se, sa profesionalnim glumcima, sigurno da je to mnogo, mnogo lakše i jednostavnije, zato što vi imate pred sobom ljude koji su spremni da uđu u svaku zadatu situaciju i ličnost i da sebe javno predstave i konfliktno i u konfliktnom i u nekom negativnom svetlu. Kad radite sa neprofesionalnim glumcima, vi ne možete, bez obzira što oni sad igraju neku ulogu, ali vi njemu ne možete reći, a sada imaš, ne znam, ja scenu da ubiješ svoga brata, razumete? On kaže, pa čekaj, to će ostati trajno. Ili sad imaš, ne znam, ja scenu da navališ sa nožem na gazdu poljoprivrednog dobra. Ne, on to ne možeš da mu daš. U tom smislu, razume se, dramaturgija svih tih komada sa naturčicima, ona mora bude
malo, ne malo, nego mnogo fragilnija, mislim, blaža i tako dalje, ali s druge strane ima jedan element koji je neuporedivo veliki doprinos, a to je ta autentičnost tih iskustava, znanja, zatim i tih specifičnosti koji oni donose sa svojim karakterima i u krajnjoj liniji i sa tim, ako ne svojim bivšim životima, onda sa tim saznanjima od prijatelja, komšija, braća i sestre, razumete, mislim, ja pojma, recimo, nisam imao o nekim okolnostima rada i života u afganistanskim rudnicima, ili kad bi me neko sad pre ovog filma piše mi nešto o Afganistanu, ja bih rekao, pa to je ta divlja zemlja u kojoj je i Aleksandar Veliki stradao od divljine, razumeš? A sad jedan put kad sa njim razgovaraš, oni kažu, pa mi smo ti najbogatiji oko nas teče krv zato što ima briljanata i zlata u utrobi zemlje i tako da. Dobro, mislim, to je taj posao, što vi kažete, tog hibridnog dokumentarno igranog pravljenja filmova, mislim, takvih fantastičnih, inače primjera danas u ovom žanru filma ima po celom svetu i zaista na ovim današnjim, pogotovo festivalima, gde se pokazuju ti tražni dokumentarni filmovi ili dokumentarno igrani filmovi, oni sad donose možda i rekao bih, svežija, neka nova saznanja o tom bogatstvu današnjih drama životnih koje imamo u ovom globalizovanom svetu. Mogoče kakšno vprašanje od vas? Ali kako si rekao sad, kako kažemo hibridni, ti kad si počeo raditi filmove, da li si ikad razmišljao, sad ćemo zajedno sklopiti to i to, ili si prosto razumeo da ti ćeš tako pristupiti stvari, ili kako je postao taj tvoj način rađenja filmova, kako je nastao? Dobro, vidite, moja generacija je živjela u vreme kada je kino bio zapravo jedini prozor u svet. I mi sad kažemo, kino dvorane su nekad bile prepune, a onda kažemo jednu stvar koja baš nije sasvim tačna. A to je ovako, kažemo, ljudi su voleli i znali šta je veliki umetnički film. I kažemo, gledali su, mislim, i Buñuela, gledali su Godara, gledali su, mislim, američke velike reditelje i to. Ne, mi smo jurili u bioskope jer nije bilo drugog mesta. Nema ovo što danas imate, sve ove platforme, sve te televizije. Nije bilo drugog mesta da se vidi Pariz, New York, da se vidi Afrika, da se vide stanovite planine. Zato nisam ja znao, kad sam išao gledam te prve kaubojske filmove, zbog razvoja se Johna Wayne i zbog stanovitih planina, nisam ja znao da gledam filmove Johna Forda, razumete? Kako mi danas se hvalimo, ili kad smo gledali Fellinija, nismo išli da gledamo Fellinija, mi smo gledali da vidimo, išli smo da vidimo taj Rim, razumete, kakav je fantastičan u filmu Dolce Vita, razumete. E sad, onda smo u tim 60. godinama, početkom 60-ih, naša ta repertoarska politika je bila vrlo otvorena zato što je zemlja bila otvorena sa tim komunikacijama i sa istokom i sa zapadom, tako da smo mi u kinima videli, recimo, i francuski taj Cinema Verité film. To je prosto dolazilo i ti ljudi su dolazili. To je bilo, znate, drugo vreme, sve se to zaboravilo. Vi ste imali i te filmadžije, ja kad sam prvi put ušao u Avala film, razumete, tu su sedeli od Orsona Wellesa do, ne znam ja, Silve Koščine i Hardy Krigera, jer su igrali u koprodukcijama. I to se isto dešavalo i ovde u Vibi, razumete. I onda ja sam osetio, tek kad se video dokumentarne filmove, to recimo rano se video Frederika Weizmana. Frederik Weizmann je pravio neke dokumentacije o američkom životu, možda na jedan način na koji sam ja neke posle pravio. Znači, on je uzimao neke segmente i delove američkog društva, kao što je recimo
policijski sistem i policijske stanice i život ovih koji su uhapšeni, ili kao što je medicinski sistem i sve te stvari po provinciji i to. I ja sam prvi put tada rekao, nije da me samo strašno uzbuđuju filmovi, nego vidim da bi eventualno ovo što sad gledam na ekranu možda mogu ja sam da napravim i moje kolege. Onda smo mi imali i dobar dokumentarni film u bivšoj Jugoslaviji, znači u svim republikama su bili dosta snažni dokumentarci rađeni, čak recimo danas, ne znam, vi znate sigurno da slovenačke dokumentarice odlične, ali bilo je i bosanskih fantastičnih majstora, bilo je makedonskih majstora i sa velikim međunarodnim ugledom još ono vreme. Sad znate, svako od nas, kao kad, ne znam, neko uzme da piše knjigu ili da slika sliku, on u stvari krene za nekim stvarima koje su deo njegovog temperamenta i nekog njegovog fokusa gledanja. Tako da kao što kad sam otišao u Austriju, nisam znao da ću napraviti ovakav film. Ja sam rekao mom producentu jednu stvar za koju sam ja i producent mislio da je pametna, to je jedna enormna glupost. Ja sam njemu rekao, Peter, ne treba da brineš, mi ovde imamo u Beču oko 250 do 300 tisuća ex-Jugoslovena, Srba, Slovenaca, Hrvata, Bosanaca, i rekao, znaš šta, meni će lako biti sa njima da komuniciram, a verovatno ovi gastarbajteri najviše preko njih mogu da uđu u austrijsku kulturu, jer su im oni najbliži. I ovaj Petar rekao, pa da, evo, sad ću tebi izvaditi imena šefova azilskih centara koji vidim da su iz Jugoslavije. I u Beču ima takvih azilskih centara 30. I sad ja uđem u jedan centar, meni direktor kaže, ja sam Ištvan Ivanović, ja sam ovde šef. Rekao, otko ti? Rekao, ja sam Ištvan, Mađar, Ivanović, Srbin, prezime, ne mogu tamo, ovde sam šef. I kaže, snimaš što god, možda snimaš što god hoćeš. A ja kažem, ja bih da snimam naše ljude i kaže, ne, kaže, ovi naši, oni beže od stranaca više nego Austrijanci, jer se boje da će ovi stranci, novi migranti, da im uzmu posao. I kaže, ne, kaže, nećeš tu naći ni nekakvu solidarnost, beži od toga. Tako, znači, mislio sam da ja čoveku, ovom producentu, dajem jednu formulu koja će nam pomoći, međutim, već prvog dana sam odmah od toga morao da odustanem. Onda se desila već 3. 4. dana našeg istraživanja jedna neverovatna promena austrijske retorike, političke retorike u vezi migranata. Znači, kao što znate, Nemačka, pa onda i Austrija je bila vrlo otvorena cele 2015. godine. A sad smo mi na kraju 2016. kad sam ja počinjao da radim i tih prvih 5-6 dana vi možete da ulazite u svaku instituciju gde su migranti bez problema. Međutim, 6. 7. dana meni kaže jedan od naših ljudi, kaže, želi bilo da čitaš novine, sad je otvorena predsjednička kampanja u Austriji i desničarske partije su glavnu svoju parolu okrenule protiv migranata. I baš, recimo, sad ovaj političar koji je pre mesec dana u Austriji se iskompromitovao, Strahe, on je bio baš glavni jedan promotor tog, da kažemo, jezika mržnje protiv stranaca. I kaže, zbog toga smo dobili administrativnu zabranu da ne puštamo nikakve nezavisne dokumentarističke ekipe u institucije. Ne može. I kao što znate, ta predsjednička kampanja se završila tamo negde u januaru 2017. kada je ipak pobedio sadašnji austrijski predsjednik koji se zove Van der Bellen, koji je ipak neki otvoreniji i liberalniji. Ali eto, mi smo onda, za mene sad, dobili jednu srećnu okolnost da smo se praktično onda potpuno bavili tim ljudima i sve ono što smo hteli da vidimo kako oni primaju i usvajaju tu novu sredinu u kojoj su se našli gde hoće da nastave život,
onda nismo morali da tražimo da ih neko ubeđuje i da ih neko proverava, nego smo mogli da tražimo na njihovim primerima koliko to sad počinje da se emituje iz njih samih. Razumete? Tako da, mislim, meni je to bilo uvek zanimljivo kad slušam, kad pređu sa, recimo, dari jezika na austrijski, kako se potpuno naponašaju, imaju te pokrete i taj sleng i to sve. Ali, mislim, to je taj jednostavno medij dokumentarnog filma. Še kakšno vprašanje? Oziroma, ali sploh kakšno vprašanje? Vi ste sigurno sa njima isto gledali film. To me zanima po jednoj strani, a po drugoj, koliko se je u Srbiji prikazivao film ili po Jugoslaviji bivšoj, osim Slovenije? Vidite, sad se ti filmovi svi rade elektronskom kamerom i onda ima jedna, za nas stare filmadžije, fantastična, olakšavajuća okolnost, a to je da sve što se snimi u toku dana, kamerman kada stigne kući, on to može preko interneta da nam pošalje svima da gledamo šta je urađeno. Ja sam kamermanu rekao, nećemo mi da krijemo, jer nama je vrlo važno i da učesnici vide. Zašto? Zato što u tim jezicima koje nismo razumeli i u njihovom ponašanju možda će biti neki element kojim će im biti problematičan. A mislim, zbog čega to da pustimo u film pa da posle oni idu iza nas i da nas napadaju. Tako da je to bila jedna otvorena komunikacija i oni su se iz dana u dan osjećali sve sigurnijim jer su sad videli sebe, razumete, ovako kad stoji ispred nas 7-8 ljudi, on ne zna ko je u prvom planu, ali sad kad oni vide sebe, onda su se osjećali sigurniji i prosto je snimanje bilo sve jednostavnije i lakše, bez ikakve frustracije. Onda, razume se, kad je bila premijera u Austriji, jedna ustanova koja se zove Kinoki Verein, koje je jedno udruženje za nezavisne i kritičke filmove, jedan vrlo dobar, jedan filmski centar, alternativni, oni su organizovali premijeru samo za ekipu. Kaže, nek dođu i ekipa sa rođacima i tako dalje i da bude jedna duga diskusija, dugi razgovor, kao recimo neka vrsta, kažemo, okupljanja, kao na nekim našim velikim familijarnim okupljanjima na svadbu. Tako da je bila je premijera prvo za tu ekipu sa razgovorima, a i sad sledeća javna premijera je bila u Film muzeu u Austriji u centru, koju vodi naš prijatelj Juri Meden, tako i to isto fantastično prošlo. Tu je sad bilo i publike i filmskih kritičara i onda je film nastavio da se pokazuje u jednom kinu u centru Beča, u Metro se zove taj kino. Tako da, jednom rečju, tamo je to sa svim nekako napravilo sebi jedan prostor, ali je film bio u jedno 10-ak zemalja, znači bio je u Portugaliji, bio je u Argentini, bio je u Italiji, bio je u Americi, bio je, razume se, u Hrvatskoj, u Srbiji, u više mesta. Pa opšti moj utisak je da je on, po meni, prihvaćen malo bolje i sa više razumevanja nego što sam ja očekivao. A sad, mislim, zavisi, sigurno da ima ljudi koji se... Ja sam mislio da će za publiku koja nije deo te populacije možda ta stvar biti suviše sporog ritma. Ali evo vidim, nije skoro niko pobegao iz sale. Hvala vam. Če nihče več nima, oziroma nima nobenega vprašanja, kakšno misel bi bilo lepo slišati od vas? Ili kritiku, razumiješ? Ili kritiku, da, misel kritična. Onda za kraj jedno trivijalno pitanje. Da li, mislim, ja znam da Želimir još uvijek ide u kino, ali da li se još uvijek oduševiš nad nekim filmovima i kakvi su to filmovi? Da, mene u stvari frapira
da ima stalno nekih osvežavajućih stvari u kinematografiji. Ja moram reći da baš ne idem u te multiplekse, nekako to mi deluje dosta kao neka dečija kinematografija i bajke i to, ali mislim, da, dešavaju mi se baš filmovi koji me ponesu. Mislim, imaju mnogo novih zanimljivih autora. Mnogi, razume se, od njih nemaju to nekadašnju slavu kakvu su, recimo, imali ti inovantni autori 80-ih, kad se pojavio jedan Truffaut sa filmom 400 udaraca, je postao svjetska slava. Ali znate šta ću da vam kažem? To mi ne znamo, zato što su sada, kako da vam kažem, veliki auditorijumi su van Evrope. Samo da vam kažem moj slučaj. Pre 2 godine došao jedan mladić iz Kine, kaže, ja sam završio tamo Kinesku akademiju i gospodin Žilnik, došao sam s vama da se upoznam, a inače on je tu, sad živi u Srbiji, a bio je izbjeglica kao dete, i kaže, mi se interesuje me da vas dovedemo na akademiju, da nam držite možda neki kurs i tako dalje, i hoće samo da sarađuje. Rekao, otkud ti mene znaš? Pa kaže, vaši filmovi se stravično gledaju u Kini. Ne, kaže on stravično, nego skromno se gledaju u Kini. A ja kažem, sad skromno. On uzme telefon, kaže, evo da gledamo, kaže, stara škola kapitalizma, 75 miliona gledalaca. Trilogije Kennedy, 60 miliona gledalaca. Ovi sve, pa rekao, kako? Pa kaže, neko je napravio prevode. Na prevode na kineski, znači sa organizacijama, i kaže, to ide po internetu, razume se, kao što se uzimaju i svi ovi američki patenti, tako se uzimaju naši filmovi bez pitanja. I sad ja njemu kažem, pa ja sam bio u Tajvanu na jednom gostovanju dugo, gde su se mnogi filmovi pokazali i znam da su oni preveli. Pa kaže, vi niste pazili, kaže, sve to što se uzme na Tajvanu, to onda dođe u kino i to se... Okej. Najlepša hvala, Želimir.